Gde ste ljudi? Dobrodošli u dugo očekivani serijal. Šalim se, nije baš toliko, ali nismo ga odavno snimili, a to je Minecraft preživljavanje sa drugom. Je. I sa nama je kao i obično Predator. Deo Games. Da. Sad ću da te zamolim da uđeš u kuću. Jo, od kada nisam u kuću ušao. What the Aha. fuck? Znaš što sad? Šta je ovo? Aha. Ovo sam malo spremio za tebe. Ako mi budeš razneo kuću. Ma ne brini, neću razneti, samo će malo eksplodira. Šta je? Pa ja ne ovo... Ma hajde idi polako, slobodno. Ajde, nema nigde TNT-a. 100% nigde nema TNT-a, nigde nisam stavio TNT. Slobodno, pritiskaj dugmiće, slobodno, sve, šta god hoćeš. What the fuck? Ne brini se, nije to. Šta? I tamo se slobodno lezi u krevet, ajde. Lezi u krevet, i tamo do kreveta, slobodno. Evo ga. Ovo puče baš. What the fuck? What the fuck? Pa kad si ti napraviš sve ovo? Da. A sad vidi čemu je fora, pomer se tamo u stranu. Ja samo ovdje polomi blok i ispod je voda. Ispod je ovdje bio TNT. Mogao sam da pretpostavim. Ali više nema, znači i samo ove kamene podsjetne ploče. I potrošio sam ti sav kamen i svo drvo da napravim ovo. Šta ćemo danas da radimo u ovoj epizodi? Danas ja se igram s projektom, kao i uvijek. A za tebe ne znam. Ma ja ne znam što da radim u epizodi, pa bih zamolio tebe da mi kažeš šta bi ja mogla radim. Idi udavi se. Idem. Ako poginem, ako se udavim, evo, želim da držiš ova moja 4 dugmeta. Samo na to da se udavim. Znaš šta mi je rekao tvoj konj? Da bi volio da se udavi sa mnom. Neka, prevaspitat ću ja njega. Evo ga, A imam osjećaj da me je odao me. Moj sopstveni konj. Ne, nego kako zove, evo davi se sa mnom upravo. Aha. Gdje ti je magarac? Ono mi ga u kući. Ljudi, nisam vam rekao nešto veoma čudno što mi se desilo. Desilo mi se to da sam ja ušao u Minecraft, u ovo, pre neki dan, i našao sam, pogodite šta, spawner. Šta? Spawner. Našao da se stvaraju. Da. Ne. I to spawner skeletona, tako da ima da gradimo, znači mob farmu skeletona. Dobro, ali sad, pokazat ću vam sad gdje je spawner, slikao sam koordinate ako zaboravim, zato sam ispekao ovoliko kaldrome. Ognjene! Molim. Ajde, izađi napolje da nas gledaš kako se davimo. Nemoj bude još neke zamke. 17 potisnih ploča, 4 kamene potisne ploče, 1 znak, 38 dugmića, stvarno. Ajde ovako, izađi samo da vidiš kako se davimo. Ajde. Čekaj, izaći ću na sporedni ulaz. Da ne bi bilo problema. Udaj se! Alo! Alo bre! Udaj se! Detar se ovoga iz našeg PvP-a od jutros. Begaj! Udavi se! Udavit ću ti konja. Znaš što se prošli put desilo kad si mi konja ubio? A da.
Sjećate se vjerovatno ako ste gledali... Aj sudavi! Ma Beži da. natle! Vjerovatno se ako ste zadnji put gledali epizodu. Posle epizode sam ga jako gađao lukom. Nema strela. Ajde na spavanje. Idem. Evo, legao sam. A ti? Spavanje. Ogi, sjeća se ovog mača. Oh, fuck. Ako zadnji do tvoje kuće ima garac. A da! Imaš kapiju. Ne baš. Ja zaglavio. Gdje ćeš to? Ovdje sam bezbedan. Ne znaš. Pazi što imam. Okej. Ovako, sam da vam kažem nešto. Desilo mi se nešto veoma čudno. Dođi vamo! Nema strela. Ne preko moje. O ne, opet. Do. A ne. Vidiš što imam. Samo nemam flame. Da sam ne načistio. Spavanje. Evo idem. Lego, a ti? Lego. Nisi Lego! Ne mogu ja da spavam. Šta? Ne mogu da spavam, nisi Lego. Moj mač. Magarac legao na mene, moj OP mač. Šta piše, šta imam na njemu? Na njemu imaš. Dakle, na njemu imaš. Samo sekund. Šta imam na njemu? Poštrina 4, odbacivanje 2, nesalomivost 3 i pljačkanje 1. Pljačkanje 1? Da. Imam pljačkanje 3. Pljačkanje 1. Kak se zove, znači ovaj mač je za nijansu, zato što ja sam inače sam, ako ne znate što mu ga pričam, ja i on sam jutro s još jedan drug radili PvP, ja napravio jedan server, radili PvP, ja sam imao mač, znači Sharpness 4, prvo ću kažem na engleskom, pa ću posle na srpskom, znači imao sam Sharpness 5, to je na srpskom oštrina 5, onda sam imao blagoslov vatre 2, inače i na engleskom fire aspect 2, što sam još imao, imao sam knockback 2. Konj mi se kupa. Vidi koliki mu je život. Dobro je, sve se odlično završilo. Kako zove, znači imao sam knockback 2, to je odbacivanje 2 i nesalomivost 3, unbreaking 3. A dođi kod mene, ovdje pokažem gdje sam našao... Znaš šta ću da uradim? Šta? Joj, creeper. A dođi, teleportuj se kod mene, ovdje pokažem gdje sam našao spawner. Evo ovako, iz ovog drveta. Da, evo ovako, ponovo ću da vam, sad da vam spomenem nešto, znači, evo ga tu. Ovako, ovdje da vam kažem nešto. Niko mi je učestvovao na giveawayu, nema pobjednika, nema vam premiuma, ja vam nisam kriv, ja sam vam dao giveaway, što će mi još nisi učestvovali, niste osvojili, jel' tako? Nije. Evo, jedini koji je učestvovao je ovaj Dog Ames, njemu sam našao premium. Šališ, njemu sam onako našao da bi igrao modpack. Ajde dođite, opori se kod mene, imaš li ovaj stone brick, ove kamene cigle? Plani. Napravio sam, sad da vam otprilike pokažem šta sam napravio između epizoda. Pošto nisam teo da ovo sad sve zamenim da bude stone brick, pa sam samo kopao na gore. I postavljao blockpack, posle kako sam se spuštao sam postavljao vodu i znakove sve. Znači, sve da vam pokažem kako radi. Ima napravim do dole da se sića, da se gleda kako će skeletoni da se stvaraju i tako to. Da. Sad vam i provjerio sam da li radi i radi, samo... Da. Imaš li? Da. Nemam crafting table. Da. Okej, onda što je?
Znači sad ovako to radi. Znači ovo je spawner. I sad, kad se mobovi spavnuju, oni će svuda spavnovati i morat samo da ste im ovdje slab na ovo, da se ne bi spavnovali na ome. Onda kako oni idu, oni će ići ovdje. Znači ne bi što ovako ova voda ovdje stoji, to smije tako tu da stoji. Znači ovdje ima da ide... Čuti. Znači oni imaju ovako da idu, znači evo sad da vam pokažem, ja sam na primjer skeleton, samo dodajem gore. O, ti si skeleton. Imam i luk. Znači ovako, znači ja sam se ovdje evo na primjer, tu, ovdje, zbog ovog da vam pokažem, ja sam se ovdje spavnalo. Ja, znači ovo ovdje neće ništa poremetiti, samo ću da upadnem ovdje, voda će mi odgora ovdje. I sad, pošto svaki mob sem iron golema, kad upadne u vodu, on naravno će da ispliva. On će ovako da ide da pliva i sve će ovako da se penje uz ovu vodu. I tako ću ja se penjem do gore. E sad gore, slučajno, ovdje sam sad da vam pokažem, ovaj znak sam stavio ne slučajno. Kako se zove, i sad ćemo da idemo još gore. Uje, već 11 minuta snimamo. Koliko? 11 minuta. O, kako brzo vreme prolazi. Jes. Znači, pošto u ovoj epizodi ne da budu mnogo dugi videe, jer mi se prošli put, ovo zadnje modulno preživljavanje mi se rendovalo 15 minuta traje klip, a ono se rendovalo do 5 sati. Tako da, nešto mi ne pada na pamet opet to da radim. Nešto mi ne pada na pamet. Možeš li da se teleportiraš do mene? Ne mogu, samo završim farmu krompira. Super, onda ništa. Alo! Vidi, uđi vam dole, u vodu. Neću. Ajde, ja ću prvi, evo. Ne vidim ništa. Pa ja ne vidim. Je lijep tunel? Kako je, da ti kažem, je lep kad ga ne vidim. Pa nisam stavljao baklje, ne treba mi baklje u tunelu. Sad ćeš malo dole kraj. Još malo kraja se udavi. Ne možda se udaviš. Viš da svaki čas dobijaš nove ove mehuriće. Si doto, ti ne znaš. Evo ga kraj. Viš ti imamo... Pa dođi vamo, isplivaj vamo. Ovdje ne. Molim. Ne moraš se daviš. Isplivaj vamo. Isplivaj. Dođi vamo. Gdje bre? Vidiš, evo. Aha, vidim. Isplivaju, davit će se. Ovo sam našao. Imam, za dokaz imam Mihajla. On je bio sa mnom kad sam kopao i našao ovo. Ne dobro, može postoji blok ako ti je lakše. Čekaj, idem ja s tobom da stanem. Ja ću da sam vode. Gdje ne? Ćao. I kako sad se... Skeleton! Sad da pokažem da... Ne udaraj ga. Udarat će on mene. Usplivaju iz vodu. Evo, usplivala. Ne, začekaj. Idi gore, samo idi gore. Idi gore. Začekaj sad. Sad, evo vidite kako on ide sad gore. Ide. A nemoj! Idemo sad gore za njim, ajde. Da ti pokažem. A šta ako me bude? Imam ja mač. Eto ga, tu još jedan. Ubij ga ovoga. A ubit će me čoveč. Dođi sad vam gore. Plivaj sa mnom. Plivam s tobom. Ja te gledam. Nešto si mi muta, ne. Ja ništa ne vidim. Pa nija. Joj, klip će bude 15 minuta, ne moram brzo da isplivam. A kliknem F5. Da se jedva vidim kad kliknem F5. Eto, kakav ti je tunel. Pa mora budeš, zašto ti... Evo skeleton. Uglavnom, ubio sam sad ovog skeletona. Znači, uglavnom on će ovako pliva, nego on pliva sporiji od mene, pa muka mi ga čekam. A šta ako neki ne ume pliva? Ma ume pliva. Evo ga. Onda kako zove, znači on ispliva ovdje i onda ću dalje da vam pokažem kako se radi u sljedećoj epizodi. Tako, možda, ajde sad ću da uradim tunel između klipova, pa u sljedećoj epizodi ćete vidjeti kako izgleda tunel. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Specijal za 12 subscribera! Uhu! Poginuo sam. A ti? Iskočio? Ti dam. Evo, molim vas, gledajte skok. Sačekaj. Nisam namjer.
Evo, vidio... Ije. Ajde, idemo, žuri, dobijemo taj specijal. Sačekaj. Idemo, Evo, gledaj, idemo sad, odjednom. Gledaj. 3, Gledaj. ajde, idem ja skačem za tobom. Ja prvi. Specijal! Pa si dalje od mene. Tako ćemo. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da ćete pogledati sljedeći. Ako uživate u ovom serijalu, molim vas, lajkujte klip. Tako da, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Reci ćao. Ćao. Evo, rekao moj brat. Proderi se malo jače. Ćao! Evo, ćao.